Ja sam jednoj devojci rekao, najgore pevaš od tih 12 kandidata i jedina će biti zvezda od svih tih 12 kandidata. Nažalost, ona jeste postala zvezda, ali ne zadugo, jer nije intelektualna, to neću pričati o njoj. Ti si i bolja pevačica od nje, i bolje izgledaš od nje, i imaš veći potencijal i bit ćeš zvezda. Opet ću da se spustim, da dođem do tebe, pusti me da kažem. To sve je rekao bez normalno. Pa imaš ti sluha, majke ti, ja kad sam završio komentar sa njom, reč nisam rekao što gledaš u mene. Pa meni vidiš još odzvanje u uši, kao da ti pričaš. Devojko, bila si top dela top. Izgledala si super, super se ponašaš na sceni. Moj drug iz Skopja, Davor, koji je super popularan i na te mreže, on te gledao, pravo da ti kažem, mislim da si zaljubio. Sve što sam njemu rekao, sad ću tebi da kažem. Ima jedna pesma koja to je njihova, baš za tebi, on kaže, hoću da posvetim njoj. Hoću posle da je Ne bre, sada otpevaj. Zbog jedne žene plave, ostaću ja bez glave. Srce me kida i duša me boli, plavu baš takvu te volim. Eto, vidi. Boga mi, ovde se nešto dešava.